svaka reprezentacija, svaki protivnik igra onoliko koliko mu druga ekipa dozvoli ili reprezentacija, kako hoćete. I oni imaju i svoje mane, a imaju i svoje vrline. Tako da morat ćemo da slušamo šefa, da igrači nastave tamo dokle su došli. Tako da mi smo nešto uradili u prethodnoj godini u toj Ligi nacija i tako da imamo neku obavezu ili neki čim više, moral više da nastavimo dok smo stali. Od nas zavisi da li ćemo im dozvoliti da te svoje vrline pokažu ili ćemo im staviti da ima još više problema i te mane da probamo da napravimo dobar rezultat.